Balkan Express počinje. Evo malo zagrijavanje prije usa. Evo Jakov ide s nama na put isto. Pridružio se. Krećemo. Evo nas na pauzi. Krećemo za Kragujevac. Gde? Oran. Ovo je veća selenda od mog sela. U manastir Studenici smo. Idemo platiti ulaz u crkvu. Kak je? Pa, nismo dobili doručak. Te glasni pričaj. Ne smijem da me ne čuju. Evo nas na doručku. S rakijom. Rakija za doručak. Dobro. Došli smo u manastir Sopoćane. Ne, znao sam. Da je izrezbareno na taj način, odnosno modelirano na taj način. Dakle, ovo nema šanse da je naš. Krećemo Kosovo. Priština. Ja nisam nikad snimao vlog. A jesi bio još u Kosovu to kako? Nije. Nisam još nikad bio u Kosovu. E pa super, evo sad imaš 2 nova iskustva u jednom danu. Kak je? Nemoj me stavljati se na YouTube, molim. U Kosovu smo. Kontinu povijest te dijaspore koja je slala novi. Kova? Jel ti lijepo? Roman najdraži Roman. Veći nego malo. Zao sam ja došao. Svi gledaju. Fati role. Ilegalno. Napravili gužu. Da ono barem je disak čisto. Heads up, napravili gužu. Svi nam trube. To je fascinantno. Zakinu su tak puno zvukova. Što je tvoj? Moj moj. Prije rekao. Na misiji smo da nađemo nešto za kupit. Misli smo naći duhan za mene i cigarete. To ćete vidjeti na YouTube-u, kaj onda? Ovisnica. Samo svojim iritantnom pjesmom. Znači najčudnije svjetlo od hotela ikad. Znači mislim da to moja kamera ne može ni zabilježiti kako to brzo ide. 2:30 je. Vrijeme za ići spavat. Vanči, laku noć. Dobro, samo da ste, ajde za sebe. Neću pričat sad, ako ćeš to stane. Ja sad ovak izađem iz Sovjet od Djačinovića. I njegov susjed. Dobro. Neki Albanac, onak, izađe van i počne nešto albanski, kao da, koliko sam ja shvatio, htio da se smirimo, onak. Dobro. I bio je jako pospan, u gaćama je došao. Valjda je zbog buke došao, ne znam, tak nešto. Ja sam mu rekao da ne pričam albanski i sad sam pobjegao onda.